Od snegom zavejane planine Papuk, gde ga je u ratnom zbegu majka jedva sačuvala od gotovo izvesne smrti, do atelja u Parizu, u kojem je pre njega stvarao lično Picasso, između toga Beograd, Istanbul, Nikšić, mesta odrastanja, stasavanja, tuge i radovanja. Ovako se najavlja autobiografija Mojih devet života, našeg najvećeg savremenog slikara Miloša Šobajića, koji je pre nekoliko dana predstavio na otvaranju izložbe u Novoj galeriji Kombank dvorane u Beogradu. On je jutros naš gost. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I evo, otvorila sam prvu stranicu, kaže, svuda sam prošao, živeo devet života, samo za razliku od Karavađa, nikoga nisam ubio, bar ne u životima kojih se sećam. Jel se sećate svih devet života? Pa, sećam se i više, ali sam ih skratio na devet. Možda sam trebao da napišem samo dva. Od rođenja pa do Maje i od Maje pa ovamo, ovih poslednjih četiri godine sam u devetom životu, ali eto, to je neka podela koju sam napravio zajedno sa izdavačem Manjom Vukotićem, koji me je nagovorio da pišem knjigu o mom životu. Ne volim da govorim o sebi. Ali vam strano pisanje, dakle... Ne, volim da pišem, očigledno volim. Volim posebno zimi u dugim noćima kad ne znamo šta ćemo. Ja uzmem pa pišem i ta knjiga je napravljena tokom tri meseca zime i evo objavljena na bar moje zadovoljstvo. Vidjet ćemo kakvu će reakciju izazvati. Pa da, što bogatiji život, to je bolja literatura i bolja autobiografija. Jeste, razni susreti, moje mišljenje o politici, o umetnosti, prijateljima, živim, mrtvim. Tako skupilo se nekih 330 stranica teksta, a onda kad čitam vidim da bi to mogo da napiše mnogo bolje, uzbudljivije, ali nikad kraja prepravkama. To je kao u slikarstvu, slika nikad nije završena. Stalno imam nešto da je dodam i posle 50 godina. Pa kako dođe trenutak kad kažete moram da se odvojim od nje? Pa moram, jednom kažem, to je to. Rubens je davno rekao, okreni sliku kad je završiš prema zidu, ostavi je šest meseci, pa je onda pogledaj i vidjet ćeš da to ne valja ništa. I stvarno, svaki posao treba se revidira i ponovo gleda. U ostalom, autor ima pravo, dok je god živ, da interveniše na svom delu. I kako se osjećate? Evo sad imate izložbu, kao što smo rekli, u Kombank dvorani, u stvari u galeriji, u okviru Kombank dvorane. Kada gledate svoja dela, jel vam to, jel ste zadovoljni i ponosni na sebe ili imate tu tenziju? Da, u početku dugi niz godina sam bio jako nezadovoljan. Naravno, kao mladi slikar u Parizu, prepravljao sam slike, čak uzmem od kolekcionara sliku, malo nešto da uradim, pa mu je celu promenim na njegovo veliko negodovanje. Ali to se dešava sve manje i manje. Ove slike koje radim posljednjih 20-30 godina uglavnom nalazim da su dobre za mene, da mogu da ostanu da žive posle mene. Vi ste autor jednog od najvećih platana, ako ne i najveće slike. Jeste, to izgleda. Napravio sam jednu sliku na platnu, 22 metra sa 10, to je preko jednog ara, čini mi se. I ta slika bi trebala da bude izložena na Obilićevom vencu, ali razni tehnički problemi nas obustavljaju u radu, ali završit ćemo. Kako je stvarati tako veliki format? Pa tako bila je ideja mojeg prijatelja. To je i fizički i zahtevno. Dakle, vi kada slikate morate se odvojiti da vidite malo perspektivu. Jeste, to je vrlo teško bilo. Na podu razapeli. To je kao fudbalski teren koji sam sve klečeći radio i uradio. To je jedan pešak u pešačkoj zoni grada Beograda. Pešak viđen na moj način. Da. I kako je izgledala posljednja godina u vašem životu? Svi govore kako nam je bio život zaustavljen, kako je ovo bio neproduktivan period. Jel to što smo svi bili zatvoreni, jel vas to vratilo u atelje i mogli ste da stvarate ili ne? Da, osjećao sam se kao u zatvoru, kao svi mi, naravno. Bio sam u stanu i pretvorio moj stan u atelje. Radio u atelje u stanu godinu dana i bio sam vrlo produktivan. Meni ne treba neki specijalni ambijent da bi radio i napravio sam, Boga mi, jednu pozamašnu gomilu i velikih i malih slika. Međutim, taj zatvor koji se
produžio i najavljuje kao neki logor celokupnog stanovništva na zemlji je vrlo zabrinjavajući. Ne znamo kad će kraj biti ovoj pandemiji ili takozvanoj pandemiji. Bolest očigledno postoji i ubija ljude i u mojoj okolini, moji prijatelji su otišli bolesni mnogi, ali pitanje šta je to? Niko nije dao u stvari pravi odgovor o čemu se radi, šta se ovo dešava. Da, pa dobro znamo, dakle, virus koji je smrtno opasan, a sada imamo i taj drugi par rukava, to je tu zatvorsku atmosferu. Šta mislite, kad ćemo iz nje izaći? Pa ja mislim ne u dogledno vreme. Očigledno nam najavljuju, evo Bill Gates stalno govori, tek vas čeka ono najgore. Otkud on zna da nas čeka ono najgore? To bi volio da ga pitam, ako bi imao mogućnost. Kako on to zna da nam kaže, pa da vidimo šta to, šta se to čeka najgore? Ajde da vidimo, kad, za godinu, dve, tri, on znači zna unapred šta će da se desi, to je već jako... A kako vam izgleda da činjenica da smo došli u situaciju da je jedan virus tako iznenadio čovečanstvo i današnju civilizaciju? Kako je moguće da smo bili tako nespremni? To nije prvi put. Da, ali svi govore da smo u 21. veku, da je medicina toliko napredovala. Očigledno da nije napredovala. Čim ne može da reši ovakav problem jednog jakog gripa koji ubija ljude. Ne znam, vrlo čudno. Pa sve je čudno, neverovatno i utoliko se javljaju razne sumnje koje su osnovane ili neosnovane zbog svega toga. Umire se u Italiji ono na početku, ne znaju od čega, pa onda nalaze da je to zgrušavanje krvi, pa kome se zgrušava krv ne bi trebao da ide na respirator. Znači, niko ne zna ništa. Stalno se menjaju dijagnoze i menjaju se načini lečenja ovog napada na čoveka kojeg sprovodi ne znam već ko. Ali najinteresantnije je to što nema kraja ovoj priči, što najavljuju već razne mutacije, novitete, tako da ćemo morati da se borimo za, pored toga što se borimo za egzistenciju, se borimo i za pravo da kažemo da smo zabrinuti i na koji način smo zabrinuti zbog svega ovoga i diktature koja se polako i očigledno nameće kompletnom stanovništvu, zabrane, ograničenja i tako dalje. Nećemo moći da putujemo. A ovi koji daju vakcine sami kažu da vakcina ne spašava nikoga. Pa čemu onda vakcina? Znači, 1000 neobjašnjivih pitanja koje nemaju odgovore. Tako živimo u jednoj, apsolutno u neznanju šta se dešava. Nije li tako uvijek kada se susretnemo sa nečim nepoznatim, pa nagađamo, dakle, dok ne dođemo do odgovora? Nadam se će se naći neko ko će naći pravi odgovor. Da, a vi delujete nekako neustrašivo, delujete da vas ovo nije pokolebalo. Ja nisam uopšte zabrinut, ja lično, uopšte me to ne interesuje i ne dira. Ja mislim da je mnogo, da je problem u glavi, u stvari, da svi oni koji se strašno boje i nastradaju. Svi koji se boje od saobraćajnih nesreća, uglavnom poginu u saobraćajnoj nesreći. Ja se ne bojim ovog virusa i mislim da me neće dotaći. Jel ta neustrašivost potiče od ove prve rečenice koju sam pročitala, da vas je majka sačuvala od gotovo izvesne smrti, pa kada ste to proživjeli kao dete, onda ste spremni za svih ovih 9 života? Jeste, izgleda sam jedini preživeo 40 beba. Moja majka, jedna jaka ličanka, bila i zamotala me u njen kaput i ćebe i jedinog mene izvukla iz te snežne oluje u Panonskoj nizi i dovela me do Beograda prvih dana januara i tu me prijavila da sam rođen u Beogradu. Ja sam rođen u Nedođiji na vrhu planine Papuk u Slavoniji. Pod kišom metaka i granata. Čuo sam ih čim sam se rodio i to je nastavilo da me proganja te kiše metaka sve do one 99. kobne kad smo bili bombardovani.
Da. I sada, evo, koliko je u stvari onako i bolno i teško prečešljati svoj život? Jel bilo nekih epizoda kroz koje vam je bilo teško da prođete ponovo? Pa jeste uvek, ali u pisanju se otkrije mnogo štošta. Dok pišete, počnete da razumete pišući. Tako da sam video mnoge stvari novim okom. Gledao sam iz jednog ugla, sad gledam iz drugog. Sve se menja, ništa. Zaključio sam da ništa nije večno. Ni život, ni smrt. Čak i oni koji umru nisu baš sasvim umrli ili nastavljaju da žive. Ali suština je da je sve promenljivo, i sreća i nesreća. I jedno i drugo na svu sreću ne traju preterano dugo. Čak ni najgori trenuci ne traju dugo i to je naš spas. I koji su najgori, a koji najlepši trenuci evo sada kada bi trebalo da izgleda? Pa najgori su uvek smrtni, naravno. Ali oni su u sukcesiji sa dobrim trenucima. Ja sam Feniks, u stvari. Otkrio sam, pišući knjigu, da sam Feniks. Umirao sam i rađao sam se. Svaki od tih mojih života je bio kao neka završna priča. Mogu sam da završim život, da umrem. Međutim, ja sam prelazio u drugi. Čak iz najgorih trenutaka sam bio Feniks i opet se rađao i kao nov. Moja supruga Maja svako jutro me pita koliko ti imaš jutros godina. Ja uvek kažem ono što osjećam, a to je 17 godina i osjećam se kao da imam 17 godina u mojim 76 godina koje danas imam. Da, i ovog jutra se osjećate kao 17-godišnjak, pun energije i želje da idemo napred. Da. Vaša supruga Maja je arhitekta. Ja između ostalog je arhitekta, da. Da, da. Pa koliko ona utiče na celokupno vaše stvaranje, na pisanje, na slikarstvo? Pa naravno, tako divna i mlada žena pored mene može samo dobro da utiče. Da, je li to nešto što daje životnu snagu, energiju? Kako da ne, ljubav daje veliku snagu. Jedan razlog da se živi svakog jutra, kažete ja volim, mene vole, idemo dalje. Teško je živeti bez ljubavi. Vrlo. Da, i godine ne brojite. Ne brojim uopšte, čak ih smanjujem u duši, iako se one realno povećavaju svakim časom. Moja majka ima 100 godina, pa računam da ću ja ići bar do 100 ili do 150. Da. Sve je u glavi, sve je u glavi. Tako osjećate, to ste. Da. Hvala vam mnogo što ste bili ovog jutra sa nama, što ste nam ubrizgali ovaj optimizam i ovu snagu. Ja se nadam. Meni jeste, nadam se da ste moji gledalci. Da svi osjećaju lekovito bilje pred sobom i da ga udišu punim plućima i da pokušaju da prevaziđu ove tegobe u kojima se svi nalazimo ove godine. Da, čuli ste gospodina Miloša Šobajića, ali možete i da ga čitate, dakle, Mojih 9 života i da se osvrnemo i na vašu izložbu. Eto, u Kombank dvorani, u galeriji možemo da je pogledamo. U novoj Kombank dvorani, galeriji. Nekadašnjem domu sindikata. Jeste, bivši dom sindikata i Igor Stanković koji je napravio tu galeriju i taj ceo prostor. Ima ambicije da od toga napravi jednu ozbiljnu galeriju. Pravit ćemo velike izložbe srpskog slikarstva. Dado, Mića Popović, Tošković, Enformel srpski. Tako da u sledećim mesecima i godinama nadamo se da ta galerija postane vrlo bitna galerija u Srbiji i šire. E pa, nadamo se da, evo, i skulpture i slike su tamo. Hvala mnogo još jednom što ste bili naš gost.